Profesor Spasoje Vlajić je pre svega pravi pedagog, izuzetan učitelj i prenosilac znanja veoma značajnog i veoma korisnog za savršeno zdravlje, smirenost, ispunjenost, za uspešan i radostan život na zemlji. Autor je preko 35 knjiga o duhovnosti, ljubavi, nauci, o svojim otkrićima, pronalascima i posebnim tehnikama meditacije pomoću kojih nas uvodi u one više i lepše oblasti postojanja gde smirenog uma i zaljubljena srca sa svima postajemo prijatelji i prema svemu i svakoj situaciji delujemo u miru, ljubavi i čistoj radosti. Sve ovo je samo delić onoga što možemo od našeg dragog profesora učiti, naučiti i u svakodnevnom životu primijeniti. Poštovanje, dragi profesore. Poštovanje i tebi, Leone. Prije svega, veliko hvala što ste izdvojili vaše dragocjeno vrijeme da podijelite vaše dragocjeno i veoma značajno znanje koje ste godinama skupljali. Vi se svim ovim bavite skoro 50 godina. Jel' tako? Samo ispravka, ne skoro, nego preko 50 godina. Preko 50 godina, da, još bolje rečeno. Također, vi ste i autor mnogih knjiga. Napisali ste oko 34 knjige. Ja sam imao čast, priliku i zadovoljstvo, divno zadovoljstvo, pročitati oko 20-ak. Nadam se da ću i ostale. Da ne dužim puno, naša današnja tema je liječenje zvukom i bojama. Tako da evo, možemo preći na našu temu. Pa, postoje, ako gledamo kroz istoriju, drevna svedočanstva o značaju pre svega zvuka u menjanju, poboljšanju stanja svesti kod ljudi. Recimo, ostala je zabeleška da su u Egiptu sveštenici određenim izgovaranjem zvukova lečili i dovodili ljude u različita stanja svesti. Šta su oni zapravo radili? Uglavnom, ponavljali su pet osnovnih samoglasnika. U, O, A, E i I. Kasnije, orfičari u Grčkoj prihvataju te običaje, to znanje i razvijaju ih do onog apolonskog slavljenja gdje su zvuk i boje, zvuk i svetlost imali značajnu ulogu u buđenju znanih, a povoljnih i nepoznatih stanja svesti. Istražujući tu oblast nekih davnih godina, pre 50 godina, kad sam imao preko 22, došao sam do svetlosne formule. Zapravo, svetlosna formula pokazuje na koji se način mehanička energija zvuka
posle delovanja na bubnu opnu, prevodi u živčane struje i moždane talase. Zapravo, kad god kažem neku reč, neko ime, mehanička energija posle delovanja na bubne opne, prevodi se u elektromagnetni talas povezan sa odgovarajućim bojama. Zavisno od građe strukture zvuka, recimo našeg imena, je i delić naše sudbine. Na čemu se to zasniva? Određeni snop, da tako kažem, sklop zvučni, preveden u živčane struje, deluje ili na deo živčanog sastava simpatikus, kada se ubrzava srce i mnogi procesi povezani sa tim ubrzanjem, a opet neki drugi zvučni sklop pobuđuje parasimpatikus, smiruje srce i čoveka. To nije povezano samo sa moždanim izračenjima, nego i sa odgovarajućim hormonalnim procesima. Dakle, ko poznaje odnos između zvuka i te, uslovno rečeno, unutarnje svetlosti, on može preko zvuka da postiže različita stanja. Pri tome imamo takođe raznovrsne energetske ulaze. Zvuk kao čistu mehaničku energiju, potom prevođenje zvuka u svoje elektromagnetno stanje, a onda i samo značenje koje takođe utiče, takođe deluje. Evo ja ću pokazati jednu praktičnu vežbu gde svako od vas može da uđe u svoju podsvest zvukom određenom rečju, da deluje na tu podsvest, u ovom slučaju radit ću sa žleznom epifizom, i da stvara jedan veoma, veoma dragoceni lek. To je hormon melatonin. Koristit ću reč mir. Inače, kad se prevede svaka reč na određeni način, svaki glas ima svoju učestalost, svoju frekvenciju, kad se prevede u boju reč mir, izgleda da u mozgu, ajde kažem, izračuje neku divnu, plavo-zelenu svetlost. Inače, uopšte plava boja nagovešta i tog prelaza ka plavom deluju smirujuće, znači izvesnije deluju na parasimpatikus. Evo recimo, ako ja vama kažem smiren, smiren, šta se dešava? Mehanička energija zvuka dolazi do vaše bubne opne. Dalje živčana struja svetlosne prirode u svojoj osnovi, kao što rekoh, neke plavičaste boje. Ajte, prevedite značenje u osjećaj. Smire, smire. Imajte predstavu da se neka plava svetlost sa rečju smiren razliva vašim ćelijama. Udahnite tu plavet, reči smiren, izdahom, blago, širite kroz ćelije. Smir. Nastavite sami da ponavljate reč smire. Smiren, smiren sam. Vama se dešava dok ovo ponavljate jedan tok proces u kome se pojačava sama smirenost. Nema smirenosti bez odgovarajućeg hormona, melatonina. Vi ovog trenutka proizvodite taj dragoceni lek. Znači, svetlosna formula pokazuje koje reči, kada izgovaramo i kada prevedemo osjećaj, možemo da koristimo da bi poboljšali stanje u kome se nalazimo. Recimo, u knjizi Fizika i tehnologija svesti u knjizi Moći u mislima nalaze se praktični podaci, praktične vežbe povezane sa tim uticajem
reči, zapravo zvuka i svetlosti, na postizanje različitih stanja svesti. Pomenuću još ovo. Na našim radionicama, na našim predavanjima, itekako koristim ova znanja da bi ljudima, barem oni tako kažu, pomagao da prevaziđu određene teškoće. Ja sam sasvim slučajno, oni koji su sinoć bili su čuli da sam tek sinoć doletela iz Vancouvera i došla direktno ovde. Drugarica me dovela, ja nisam znala uopšte ni za postojanje ovog instituta. Beograđanka sam po rođenju, diplomirala sam ovde na farmaceutskom fakultetu i sa 30 godina odlazim za Kanadu, prvo u Toronto, onda kasnije u Vancouver. Tamo sam doktorirala na Američkom univerzitetu na kvantnom univerzitetu, tako da i nije slučajno zašto dolazim ovde kod vas. Ovo je zaista fenomenalno. Ja uopšte nisam znala da je kvantna fizika i kvantno znanje celog tog healing procesa i zdravlja da postoji ovde i da Srbija je čak dva koraka ispred svega onoga što se dešava u Severnoj Americi. Za takva znanja, za čakre i za sve ovo što je vrlo skriveno u Severnoj Americi, trebate da potrošite jako puno para da biste došli do svih tih saznanja, a ovde praktično dobijate sve te vrednosti za veličinu novca koja je meni više donacija nego što je zaista vrednost onoga što ovde učite. Sve što sam uradila i postigla u Kanadi sam upravo postigla na toj snazi misli, na toj energiju koju ćete dobiti kada uđete u sva ta duboka stanja svesti, kada se konektujete sa svojom desnom hemisferom i sa svojim unutrašnjim energijama. Veliki pozdrav svima koji ovo gledaju. Ja sam Boban Ilić, inače diplomirao sam u Međunarodnom naučnom centru na seminaru psihologije i tehnologije uspeha Nikole Tesle. To mi je mnogo pomoglo u životu, jer iz ničega, iz velikih dugova, krenuo sam putem uspeha i evo sada već izdajem svoju prvu knjigu pod nazivom Buđenje svesti i razvoj duše. I ja sam duboko zahvalan profesoru Spasoju Vlajiću, od kog sam najviše naučio sve što mi treba u životu, odnosno svo znanje koje sam iz knjiga naučio, kako da primenim u životu. Dragi prijatelji, ja sam Ivan Jušković, Hrast. Već godinama vodim ekološku inicijativu Družina Hrasta, ili šta ja kao pojedinac mogu raditi na dobrobit sebi i svog okruženja. Godinama istražujem ovaj moj svet, ovaj prirodni svet, metode kako mogu nešto da uradim i da bude bolje. Zato što smatram da je naš preobražaj upravo na putu, kroz put ličnog sazrevanja i duhovnog uzrastanja, ali i međusobnog objedinjavanja. Tako da, u mom životu Spasoje Vlajić igra veliku ulogu. Dugo godina se znamo i ne znam što da kažem, da li je to moj prijatelj ili je moj rođak, odnosno moj roditelj. Poštujem njegov rad, ali... Kako da vam kažem? Njegov metod rada je uvođenje ljudi u jedno smireno stanje. Kroz smirenje svi se povezuju. Povezujući se, prirodno, ali najprirodnije, ulaze u kolektivno polje. I taj čudesni svet, svetog duha, počne da živi među nama. A to znači, naše sposobnosti se značajno umnožavaju. Više nismo sami, izdvojeni, već smo jedno biće, jedna ličnost, umnožena do beskraja. Tako da, što vam kažem? Poštujte, učite sa Spasojem Vlajićem. Svako dobro. Pogledajte. Prevashodno mi se oslanjamo na zdravlje i to su ona merenja koje smo vršili u Međunarodnom centru, gde od 361 merenja 359 je bilo poboljšanja
i zdravlja i svojevrsnog energetskog podmlađivanja. Znači, to su naučni podaci. Mi ta znanja sada koristimo u našim radionicama. Onim radionicama koje vodim sa Aleksandrom, našim vrsnim hipno, zapravo psihoterapeutom. E sada, zahvaljujući tim znanjima, ja sam uspeo da nađem obrasce koje koristim sad u ovom projektu, gde sam određene boje povezao sa zvučnom skalom. O čemu se zapravo radi? Recimo, poznati ruski kompozitor Skrjabin, on je pridavao svojim melodijama odgovarajuće boje. I stvarao je takozvanu svetlosnu muziku. On je to radio po nekom svom umetničkom nahođenju, predosećaju, intuiciji. Zahvaljujući svetlosnoj formuli, mi možemo da nađemo oblik, recimo sliku, koja dok izgovaramo neke reči, odslikava šta se dešava u našem mozgu ili kad gledamo tu sliku, ili kad izgovaramo reči povezane sa tom slikom. Ovdje je jedan prikaz čudesne spirale, spire mirabilis. I šta je ovdje zanimljivo? Svaka od ovih boja ima svoj zvuk. Juče smo moja unuka Teodora, koja svira klavir, prevodili ove oblike, ove boje u odgovarajući zvučni sklop. Simfoniju zvuka i boja. Stvarno je zvuk bio očaravajući. Gotovo sam siguran, poznavajući te obrasce, to prevođenje zvuka u svetlost, da smo na pragu savršene zvučno-svetlosne muzike. Da smo na pragu one muzike i onih boja, onih slika, koje će, recimo, u kvantnoj medicini biti jedna od osnova budućih lekova, budućeg lečenja. Znači, ovi projekti, ovo što vidite ovde, teže da dođemo do toga da umetničko delo, pored onoga što mu je određeno svojstvo, izaziva utisak prijatnosti, lepote, također na jedan spontani način, uvodeći red u odnosu naših stanja svesti, moždanih zračenja i celokupne biohemije, ujedno bude i, ajde ako kažem, jedan sveobuhvatni lek. Znači, na tragu smo, a to već sad i ostvarujemo, one umetnosti koja će biti suštinski preobražena u nešto i lepo i u svom krajnjem obliku lekovito. I ne samo to, ako mi pratimo taj odnos zvuk, svetlost i stanja svesti, ovakav pristup može da dovede da se čovek uzdigne do viših oblasti postoje, do više svesnosti, da probudi one skrivene mogućnosti i skrivene svojstva uma koje će ga približiti onome što je veliko dostignuće ove umetnosti, osjećaju beskraja i osjećaju za večnost, za besmrtnost. Zapravo ova umetnost priprema ljude da u svom duhovnom razvoju dostignu onaj stepen u kome je beskraj tek početak puta, a večnost tek početak trajanja. Baci pogledi tamo svuda neke formule.
Pogledaj ovdje, ista formula. Thank you.